Da makar znamo šta se zapravo desilo, ali mi ni to... Ja ne znam zašto sam živao. Bar znaš zašto si umro. Ako samo da ne zaboravimo, znači imamo preduzeće za proizvodnju plastike, jel tako? To su skemali celu porodicu i onda su ostavili mafijaški rukopis. Misliš da to... Sumnjiva lica. Večeras. U 22 na prvom.